Kume. Ne baci. Kume. Ovo je plak. Opa! Šta, izlazak, a? Ajde se kaj diži, pa diži nogu. Diži kaži lepo Sanja kako izlazi. Prevrnut ćeš se glavu. Drži se dobro. Polako, drži se. Ju, čudo. Dete čudo. Luka, ti to ne znaš. Sad si ti srećna, jeli? Sad si ti srećna. Kako ti kažeš tako? Evo ti, drži je. Vidi kako je hvata. Ne spava. Nije luda da spava. Spavate, ajde da spavate, tu ću da vas pokrijem, sad ću ćebe da vam donesem. I da spavate zajedno tu. Ma jok bre, radi kume. Tek su počeli da se igraju. Nemoj ovo, znači ovo je koje... Ovo nije za bacanje, ovo ima mehanizam. Ma leteo je on kume. Leteo je, uj. Leteći men. Nemoj da bacanje mala. Ivane, sedi ti kafa. Aha. Pusti kuma da uživa bre. Pa kako ono ovako zabaciš ruke ti, kako? Ovako. Daj njemu. Sakri se. Ovo ti je kamo, odlično.